I veliki pozdrav svima, dobrodošli u moj novi video, sa vama je Kalo, brat. Sad se vi pitate vjerovatno, au Kalo, brate, što si na YouTube-u, šta se to dešava? Neće neka reakcija biti ili tako nešto? Neće, braćo, neće. Sad ćete vidjeti šta će biti. Prije početka klipa želim da pozdravim mojih par braću i bit će za svakog ovdje. Znači, prvi pozdrav ide, veliki pozdrav za brata ID Gamer velikim slovima, pogledajte njegov kanal, snima predobre isto klipove. I veliki pozdrav za malim slovima eme.25, isto mog brata, isto snima jako dobre klipove, pogledajte njegov kanal, sve ću staviti u klip. I još jedan veliki pozdrav za braćudu Oki HD, on ima predobre klipove i mnogo je smiješan dečko, tako da pogledajte ga. Smiješni su mu klipovi, tako da pogledajte njihove kanale. I da, sad se pitate kao što sam rekao šta ćeš na YouTube, šta radiš, da neće biti neka reakcija. Ne, pogledajte, želim nešto da vam kažem i da vam objasnim i da vas posavjetujem iz mog iskustva. Inače, veliki pozdrav za brata Dejana Pro, veliko Dejan Pro vidite. Samo veliko Dejan i malo Pro. Nije sad da nešto hejtom ili nešto, ali želim da vam kažem iz mog iskustva i iz nekog mog iskustva što sam ja pravio tu grešku, da ne pravite vi koji ste počeli ili koji krećete s YouTube-om ili koji ste na YouTube-u, čak i veći neki prave tu grešku. Vidite, on je napisao, možeš mi lajkovati klip please. Ako gledaš Dejane ili neko od vas misli, ne hejtujem ga ili tako nešto, pod jedan ja nisam takav čovjek ili... I sad ćete da vidite, ja sam odgovorio, bukvalno možete i ove druge vidjeti, imate pravo ko svako na YouTube-u da pogledate, tako. I da zanemarite inače moj herpes, ili ti groznicu, tako da nisam ja kriv, izašla mi je što da se radi, tako da zanemarite što se kaže. Da, i vidite, ja sam odgovorio, brate moj, mogu jedan savjet, nemoj gledati koliko lajkova i komentara dobijaš na klipu, radi šta voliš i nemoj brinuti, nastavi snimati, poboljšavati kontent i ne zaboravi da uživaš u onome što radiš jer ćeš tako mnogo lakše sve raditi. Ljubi brat, zapamti ovo što sam ti rekao i samo napred, istina je brate. Znači, ne kažem ja da komentari nisu bitni ili lajkovi ili pregledi nešto, ok, jesu bitni i oni isto pomažu i to, ali ne treba toliko da se obazirete koliko dobijate lajkova, koliko dobijate komentara ili na neke hejt, znači, gurajte svoju priču, ako volite taj YouTube, posvećeni ste, nemoj to, ne kažem, ali ne treba onako da se obazirete da li dobijete malo lajkova ili pregleda. I ne kažem, bitni su stvarno, ali nije toliko bitno ko sami vi sebi ili vaš kanal. I sad sam tu krenuo kratku priču da kažem što sam ja skontao iz mog iskustva, a to je nemojte odustati od svog cilja ili puta zbog nekih hejt komentara ili jel dobijate malo lajkova i podrške. Zašto bi to uradili, razumete? Znači, zašto bi to uradili? Za ljudi nemaju pravo govora, za ljudi nemaju pravo da se slobodno izražavaju. Da, imaju, razumete, da imaju, ne treba toliko da vas brine ako vas neko hejta ili ako vas ne podržavaju, razumete? Nemojte dozvoliti da vas to sprečava na vašem cilju ili putu, znači nemojte dozvoliti. Nemojte im dati tu mogućnost, da vas neko sputava ili spreči zbog hejt komentara ili tako neke priče, razumete? Ovo ja pričam iz mog iskustva, pošto iskreno ja sam to pre radio kad sam počeo, ali sad sam zanemario. Da, poenta je dignite glavu uspravno, nastavite da koračate napred. Znači, dignite glavu uspravno i nastavite da koračate napred. Ka svom putu ili na vašem putu ili ka svom cilju. Jer suština bitno je kako ćete vi odreagovati na to, da li ćete vi sad odreagovati burno ili nije burno. I da, ne sumnjate nikad u sebe, braćo moja, znači nikad ne smijete sumnjati u sebe, jer ako posumnjate gotovo je, znači ne smijete sumnjati bilo šta da li radite, da li YouTube kanal, Twitter, bilo znači nikad nemojte posumnjati u sebe. I da, što sam isto još da kažem, znači ljudi su stvoreni da se
se menjaju, prilagođavaju, razumete, mi smo takvi napravljeni da se menjamo i prilagođavamo. Umjesto što ćete reagovati na neki hejt komentar ili tako nešto, ili što imate malo lajkova i to, gledajte sebe i gledajte da poboljšate šta radite. Naprimjer, evo za YouTube, ja pričam za YouTube ili o YouTube pričam, znači gledajte da poboljšate sebe, pod jedan sebe, jer ako vi naučite da bolje komunicirate, poboljšate svoje veštine, pod veštine mislim, znači edit, skill neki, komunikaciju i sve, ako vi to poboljšate i da, nikad nemojte posumnjati, budite jači i pametniji, gledajte da učite, uvijek gledajte da učite, jer ako brzo budete učili od ostalih ili od nekih drugih, puno lakše ćete skontati neke stvari, to sam ja sad u zadnje vrijeme skontao i to sam počeo da primjenjujem i tako da ne gledam više neke tako stvari. I poboljšavajte se i napredovat ćete sigurno, to je sigurno, znači ako poboljšate komunikaciju, edit i tako neke stvari, znači ja pričam za YouTube, uspjeh će biti ne zagarantovan, ali vidjet ćete sigurno neke rezultate. Jer ono što je stvarno bitno je koliko ste vi posvećeni tome, da li volite to da radite, da li stvarno želite. Znači poenta je uspjeha koliko svi posvetite nečemu i koliko radite na tome. Tako ćete se istaći i proći. Znači ako učite i napredujete i tako neke stvari, to će vam iskreno samo pomoći. Ovo ja pričam iz mog iskustva. Kad sam to počeo, stvarno bolje mi ide YouTube i to baš sam zavoleo. I to u početku sam kao stavljao i to, ali ne možete sam da stavljate klip ili tako nešto i da mislite da će ići. Ja sam bio stao na nekih 30 subscribera i tu mi uopšte nije išlo i raslo. I onda sam skontao u foru što sad vama pričam iz mog iskustva. I sad imam 145, ja sam za 2-3 dana nabio, ne znam, 50 ili 60, možda i jače. A to zašto sam se potrudio i zašto sam skontao neke stvari, razumete? I da, zapamtite, braćo moja, samo je nebo granica u svemu. Znači mi ljudi stvoreni da se menjamo i to i nema granice. Ima granice, ali znate da je granica? Granica je samo u našoj glavi, što se bilo čega tiče. Znači tu je uvek granica. I zato sam ja i stavio, kao što vidite, ovu sliku vamo ili ovu vamo, dream big. Znači uvek morate imati velike snove. I da, uživajte u životu i tome što imate. Ako hejter ima onako vremena ili nešto da vas hejtuje ili nešto, znači on je verovatno, ne kažem da nego šta on nije u redu s njegovim životom, to ću da kažem. Ako on ima vremena da hejtuje ili nešto, znate, to po meni, mom mišljenju, ne kažem, ne vređam nikoga, čak ni hejtere, meni iskreno prija po neki hejt komentar. Ali ako on ima vremena da hejtuje ili da on je morao pogledati vaš klip vas hejtuje ili samo ovako priča, znači on je već pogledao vaš klip i to ono što kažem, nešto nije onda u redu sa njegovim životom ili sa tom osobom. Ja mislim po mom mišljenju, ako on ima hejt ili je jednostavno samo povređen ili tako nešto, hoće vas da puta dole sa njim ili da vas pusti ili on povređen ili mu nešto smeta ili ste bolji. To je većinom tako hejtere. Ja mislim da ako vas on hejtuje, brate, u meni to ne zapitaj se dečko šta radi sa životom, razume? I da, nemojte reagovati burno. Samo nastavite još jače i posvetite se više tome što želite. Znači YouTube, ja pričam na YouTube, znači više se posvetite YouTube-u. I da, gledajte stalno da unapređujete veštine, a pod veštinama, pod tim mislim, edit, komunikacija, sličice, što za YouTube pričam, vaša komunikacija, vaša pažnja, kako vi ispričate, na primjer, priču, to je bitno. Pošto vi kad naučite primjer, evo, ne znam, neki veći YouTuber, on bukvalno može od svega da napravi kontent, neki veći YouTuber, na primjer PewDiePie, tako neki, znači on od svega vidi kontent, razumete, to je fora. I da, kad unapređujete veštine, edit, kad se više posvetite tome i zaista želi, nema stvarno šanse da ne vidite neke promjene ili, kako se to kaže, da ne vidite promjene ili neke rezultate. Kad se posvetite i kad menjate iz dana u dan vaše veštine, razumete, da se razume. I da zapamtite, iskustvo je najbolji učitelj, ali bukvalno to sam ja skontao. Ne kao ja, ali stvarno doslovno ako gledaju nešto, stvarno iskustvo je najbolji učitelj. Jer kad vi pogrešite i ako ste pogrešili, ne kažem nenormalno ili opet ne hejtujem, znači vi normalno da ćete gledati da ispravite. I onda drugi put vi ne idete sa greškom, nego idete sa iskustvom nečim. Za primjer YouTube, skontali ste ovdje grešite, sad poboljšate kontent i nešto i normalno da ćete više dobiti, više pregleda, više vremena će gledati i to, znači
znači iskustvo je najbolji učitelj u životu, ano, to vam ja kažem, mog ne veruj. I da, fora, znači ako vas neko gurne sa puta ili sa cilja, o hejteri što hoće ili tako neke osobe, znači neko vas gurne sa vaše, znači evo primjer, ako vas neko gurne sa, nije fora da sad odustanete ili da okrenete se, kad odustanete, bukvalno okrenete se nazad i krenete u nekom drugom mjeru, lošim ili tako nešto nebitno, znači ako vas neko gurne, nije fora da odete za tog, nego da ustane, uspravno dignete glavu i koračate napred još jače i luđe, znači još jače da koračate ka svom cilju ili putu. To hoću da vam kažem, to je poen. Sam malo da ovo obrišem, nemojte reagovati burno na neke hejt komentare. To sam ja stvarno skontao, znači samo ako vas gurne neko s puta, dignite uspravnu glavu i nastavite još jače napred da koračate ka svome cilju i da uvijek dignite glavu i nastavite da koračate, bez obzira šta vas sprečava na putu ili nešto, ili šta vas putava, nemojte reagovati nikako, čak ni burno. Znači nemojte da reagujete, sam nastavite još jače da koračate ka tome, razumete? I ne gledajte šta vas sprečava. Iskreno, ovo je bilo iz mog nekog iskustva, preš sam, ja isto ne vređam te Dejan ili nekog drugog, čak ni hejtere, hoću zatvoriti i ono, ne znam da li mogu dobiti copy strike i kaže sam da ja uđem u moje video snimke. I to je iz nekog mog iskustva i ja sam zato stavio sliku Dream Big. Uvijek morate imati velike snove, braćo moji, nemojte, znači ja vas molim stvarno, nemoj da vas brine neki hate komentar ili neke osobe žele da vas sreće u tome, ili ako dobijate malo lajkova i prigaza, vjerujte mi, vreme je sve u životu, znači samo se posvetite još jače i druga najvažnija stvar, ono što sam rekao da unapređujete vještine, tako te neke stvari, da vještine, komunikaciju, edit skills, sličice, content i to, kad budete poboljšavali, rekao sam, nema šanse da ne bude nekih rezultata. Ja iskreno kad sam počeo sa kanalom mislio sam da je fora sam tako postaviti klip, pat komentar tipa i ono to je to, kao uspjećeš si. I zato mi je realno zato sam imao 5 prikaz, a sad vidite 45, 34, 41, 35, 53, 44, 37, 46, 59, 54, 52, 40, 68, 65, 59, 69, 64, imam na nekim i 80, znači prosjek mi je sad oko 50 i hvala vam na tolikoj podršci, idemo još jače ka tih 200 i još više će biti naravno pregleda, ali da se ne sklanjam sa teme, znači nemojte da vas brine, ono sve će s vremenom doći, umjesto što brinete ili što reagujete na hate komentar, gledajte da poboljšate edit vaše vještine. Od vještine rekao sam šta se misli i nema šanse stvarno da ne bude neke rezultate i to sam ja iskreno radio. I nadam se da vam pomogu ovaj klip iole. Znači ovo je story time neki bio i ja sam ovo ispričao iz mog iskustva. Sad ne znam koliko će vaću poslušati i ono i pogledati. Ako pogledu i ko snima sa YouTube-om, probajte ovih par stvari što sam rekao i vidjet ćete ono da će biti nekih rezultata sigurno. A to je da ne skrećete sa svog puta zbog bilo čega ili bilo šta se vas sprečava ili nemojte brinuti što malo lajkova ima. Ponovit ću opet, znači sve će doći svojim vremenom. Gledajte da poboljšate svoju vještinu, svoj content, svoj edit, svoje sličice i sigurno će biti rezultata. I nadam se da sam vam pomogao, braću, ne smijem baš glasno da pričam, pošto spavaju mi svi u kući, ono jako rano je, vidite, bukvalno, nije jako rano, ali rano uglavnom. I ono u stanu sam, ima i komšija, znači ne smijem baš da se derem, a nadam se da ste me ok čuli i nadam se da će vam pomoći, ono, ovo sam pričao iz nekog iz mog iskustva i stvarno kad sam se primenio tih par stvari, kanal mi je stvarno počeo rasti i vidio sam neke rezultate i rašće još, ali ja ću isto i dalje gledati da menjam content i to, tako da to vam je fora da promjene radite. Za bilo šta u svom životu promjene su ono, iskustvo je najbolji učitelj i vreme će vam sve pokazati. Znači vreme će doći, sve će doći na svoje kada vreme ono, razumete, vremenom ćete dobiti i prikaze i komentare i subscribere. Iskreno nadam se da sam pomogu još jednom veliki pozdrav za Dejana Pro, brata koji je komentarišao, to zbog njega sam se dotakao te teme. To sam iskreno pričao iz mog nekog iskustva i od kad sam to stvarno počeo, video sam ono neke rezultate i vidim ono i dalje još više ću ono grisi i napadati i terati napred, nema šanse, znači samo još više ću, jače ću ići. Još jednom veliki pozdrav za ID Gamera, EMEA25, Foki HD, pogledajte njegove kanale, bacite neki like i podršku njima isto. I da, pogledajte
njihove kanale, bacite isto like, share, subscribe i uključite notifikacije, to ako želite pozdrav, a ovako bacite like i subscribe, pomozite im, idemo resto, pogledajte njihove kanale i sutra ide Sky House, a prekosutra ide Storytime part 2, neće biti ovako temi, nego vidjet ćete, uglavnom budite na kanalu, prekosutra ide jedan Storytime. Nadam se da se svide ovaj Storytime sa Kalom, to sam ja pričao iz nekog iskustva i ko ono želi, ko snima sa YouTubeom, sunce mi ide u oči, i koji želi sa YouTubeom i ko ide, znači nek proba ovih par stvari što sam rekao i nema šanse